Ne do bog da neko vozi ovaj motor u šorcu, kad upali ventilator, prekrstiš se. E, evo, sad sam se setio još jednog razloga, brate. Ne znam tačno razlog. Veliki pozdrav svim mojim verglačima i mojim najlepšim verglačicama. Dobrodošli u novi motovlog, ljudi moji. Kako ste mi, šta radite? Jeste mi dobri. Čestitam! Kako znači vi pešaci, kao muve bez glave, ali bukvalno znači. Koja je tema klipa danas? Koja je tema motovloga? Pa tema je... Tema je pet razloga zbog kojih mrzim Yamahu R6. Aha, ti ćeš da se parkiraš, dobro. Odnosno, pet razloga zbog kojih mrzim moj motor. Razlog broj 1. Ne, nije udobnost. To neće da bude na prvom mestu. Brate, greje kao šporet. Što u ovim vremenima, odnosno hladnim uslovima, i nije toliko loše, jel tako? Ali brate, u sred sezone, kad upekne zvezda tamo u jul mesecu, znači Stefane, to je katastrofa, me razumeš? Kad upali ventilator, ne do bog! Ne do bog da neko vozi ovaj motor u šorcu. Znači, ošuri ga, druže. Znači, po butinama i to sve, nema dlake, rip, razumeš? Ćao! Znači, dlake nula bodova. Ne treba da ideš da se depilišeš. Šalim se, znam da se kaže depiliraš, nego eto, malo se zajebavam. Znači, nema potrebe da ideš na depilaciju, jer to će Yamaha R6 da vam pruži. Znači, samo je zagrejte gore do iznad 100 stepeni, stanite u saobraćaju onako iza nekog, neka ona krčka u mestu, me razumeš, i brate, kad upali ventilator, prekrstiš se, i kad ugasi ventilator, znači, dlake nemaš. E sad, kad smo već kod tog paljenja akumulatora, ja bre, kakvog akumulatora, bome, akumulator, ventilatora, koliko mu treba vremena da spusti na ispod 100 stepeni? Znači, bili smo skoro do Kragujevca, to je nije skoro nego letos, do Kragujevca da Black Lady snimi nešto, to je da ja snimim nešto. Bio je tu i brat Twin Duro i ušli smo u Kragujevac. Koliko smo ušli, već idete polako, motor nema hlađenje, kao što sam pričao, kao ajkula, brate. Da bi ajkula disala, mora se kreće. Ako se ne kreće, rip. Isto je tako i s ovim. Ako nema dovod vazduha... Ja bre, dovod vazduha, šta pričam, mešam babi džabe. Šta mi je s govorom, bre, aman? Mešam babi žabe. Znači, ako nema protok vazduha kroz hladnjak, temperatura se nenormalno brzo diže i automatski se greje. I čekao sam, ljudi moji, kad kažete ima kao 5 minuta, 5 minuta možda malo, a stojite vi 5 minuta u mestu pa ćete da vidite koliko nije malo. Zdravo, živo. Čika policajci, hej momci u plavom, imamo šuvest, pozitivna bit ću ja na alkotest. Znači, 5 minuta sam ja stajao da on ugasi ventilator, da mogu da ugasi motor. Jer ja ako bih sad na 90 stepeni, kao što piše, ugasio motor, ima da podigne još 10. On kad upali ventilator na 101, on se svakako zagreva i ode na 105, 106, u zavisnosti od toga koliko je vruće napolju. Fast bio.
Sad ja, na primjer, kad bih ugasio na 105, 106, on ima da popne preko 100, 110, što, da kažem, nije dobro, nije dobro za glavu motora. Tako da uvek sačekam da se motor ohladi ispod 100 stepeni, pa onda ga ugasim. To je neko moje, da kažem, ono, kao pravilo. I naravno ne krećem dok ne nabije 50 stepeni. Uglavnom, to je, eto, prvi razlog zbog kog mrzim ovaj motor. Drugi razlog jeste taj, a spomenuo sam ga malo pre, a to je udobnost. Sad ovako kad se vozim po gradu i nije nešto specijalno neudobno, sedište je dosta tvrdo i sam položaj sedenja je takav da ste dosta ka napred, znači visoko sedite, a kormen ili ti handlebars ili ti heblovi, kako god hoćete da ga zovete, su malo niže i to vas stavlja u full race položaj, kao što sam pričao u prethodnom videu, pet razloga zbog kojih volim ovaj motor. Pričao sam upravo o tome. Ovaj motor je neudoban kad putujete konstantnom brzinom. Makar sam ja za ovo vreme posjedovanja to, da kažem, zaključio. A kad se vozite onako malo, da kažem, relativno žustrije, malkice, agresivnije, kad se pomerate na motoru i slično, ne ukočite se, mišići vam nemaju tu, da kažem, fatig, engleska reč, fatig, ne utrnete, znači, u tom momentu i u tom slučaju je ovaj motor neudoban. Evo sad već, posle 40 minuta koliko se vozim, malo već donja leđa počinju da ih osjećam. Evo, sad ćemo da vas ispoštujemo. Počinje malo da ih osjećam. A takođe, većina ljudi misli da, i kad mi kaže da je R motor neudoban, i odmah se hvataju za zglobove. Ja nikad problema sa zglobovima nisam imao na R motoru. Više sam imao problema sa butinama, zato što se držim kao majmun za rezervoar, tako da ga stežem non stop. Tako da, to je druga stvar što se te stvari tiče. Treća stvar, ako možemo da nazovemo razlogom, ali da kažem, već sam se velikim delom navikao na to, a to je mnogo mali prekret na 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 kormanu. I zbog toga sam bio pao jednom prilikom kod Lazarevića, jer pod znacima navoda nisam mogao da skrenem. Jednostavno, kad vozite 13 godina i kad vam je mozak naviknut na ovoliki prekret, a ovde imate duplo manje, i ta mišićna memorija je poprilično zajebana stvar, i morao sam da se resetujem što se toga tiče. Tako da sam se velikim delom navikao na to. Nisam ono 100%. Zašto kažem nisam 100%? Zato što i dalje pri malim brzinama, kad hoću negde da se brzo okrenem, i dalje imam tu blokadu u mozgu da imam ono mali prekret na kormu. Mislim, okrenem se ja, ali i dalje mi ono, nisam skroz 100% opušten. Tako da, to bi bio razlog broj 3. Pa zapravo, ne znam, evo sad razmišljam, šta bi još mogao da kažem zašto mrzim ovaj motor, ali nekako mi ne dolazi u glavu ništa, osim ta tri razloga. Tako da, brate, ono, nemam pojma. I sam vas pogurao. Ovo bi zaživti sve. Evo ti ga, Biza, mane, legenda moja. Joj, brate, kakav haos. Evo, di sečem ovog Audija. Isto tako mogućnosti. Da, evo, sad sam se setio još jednog razloga, ali to i nije toliko, da kažem, ono, veliki big deal.
A razlog je taj okretanje u mestu. Znači, ako sam u dvorištu i treba negde da okrenem motor, a sprinta znam, ono, bukvalno leva ruka na levoj ručki, desna na držaču za suvozača i samo ga okrenem, jer 80 kila. Ovo ima 200 i kratak prekret na kormoru, ako bi ga gurao napred-nazad, da ga okrenem za 180 stepeni, pokrenuo bi ga za jedno 15 minuta, sigurno. Evo, bez preterivanja, za jedno 15 minuta bi ga sigurno okrenuo. Tako da, ima tehnika okretanja motora u mestu, a to je spusti se nožica. Pokazat ću vam, snimit ću vam jedan klip o tome. E, evo, sad sam se setio još jednog razloga, brat. Ne znam tačno razlog. A razlog je nedostatak mesta za skladištenje stvari. Messi legendo, pes. Na skuteru ispod sedišta imate mesta čak i za jednu full face kacigu i za svašta nešto, odete u prodavnicu, kupite, stavite ispod sedišta i svaka čast. Međutim, hoću ovde levo. Međutim, na ovom motoru imate ispod sedišta pozadi, tu držim mali chain cleaner i ne chain cleaner, za podmazivanje, chain lube, i držim ovaj quick cleaner da očistim vizir i slično, i ukoliko ima potrebe za podmazivanjem lanca, da ga podmažem na licino mesto. Tako da, eto, ovaj, nosim ranac, mada mi je skoro cool da nosim ranac, ne smeta me iskreno. Ponesem par stvarčica i to je to, bukvalno i ne osjećam ranac na leđima. E, a sad kad sam već kod toga, morao bih da kažem, ovaj, još jedan razlog koji nisam spomenuo zašto volim ovaj motor. Ranije dok sam vozio skuter, mislim vozim ga i dalje, ali ajde, ja to prešao sam na jači motor i to. Ovaj, kad god krenem da se vozim negde, moja majka apsolutno voli, to je slađe i više nego leba da jede, ali me razumete, znači ja krenem da se vozim, sve super, i onda ona istrči i kaže: e, da odeš do prodavnice, kaže, da mi kupiš nešto. I ja onako stojim, gledam je: really, nigga? E, zašto sad, ovo je sedmi razlog koji ćete tamo da uvrstite kad budete gledali ovaj klip, ovaj, ajde, ovaj motor volim samo zato što sam, u 101 SR i upalio ventilator. Ovaj motor volim zato što sam očitao lekciju Dragani. Kad me vidi da idem da se vozim, nema, jel može do prodavnice, gde ću da ju stavim leba i šta još već da ju stavim? Nema, brate, nema leba od toga. Tako da, brate, mogu da sednem sa mirom na motoru, sa verom i nadom, sa te tri žene, i da se lepo vozim ki čovek, kao gospodin, kao apsolutni gospodin. To mi je nešto najgore, ja mislim, ono, bukvalno. Kreneš negdje, onda te neko cima da ideš na drugu stranu. Ma je, brate, jao da, zaboravio sam da kažem. Ima neku knedlu između 5 i 6.000 obrtaja. I kad vozite polako i kad dođete, kad vrlo mali gaz date i kad on dođe do 5.000 obrta, on stoji i vi nećete ubrzava dalje. I onda vi polako dodajete gaz, ništa, i vi onda malo jače dodate gaz i on bum, krene odjednom. To mi se jednom bilo desilo kad sam se vraćao iz Trstenika za Kruševac u krivini. I samo je, op, ode guza pozadi, brate. Proklizalo. Tako da, ljudi moji, eto, to su ipak smo uspeli da skupimo pet razloga zbog kojih ne volim ovaj motor. Ukoliko vi imate neki da me dopunite, obavezno pišite dolu u komentarima. Tako da, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se isti svidu, ukoliko jeste, ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, podržite ga lajkom, komentarišite dole svoje mišljenje na ovu temu, podelite sa svojim drugarima i recite za fucking Raiders. Obavezno se subscribe-ujte, odnosno pretplatite za još ovakvog sadržaja.
kliknite na zvonce, zapratite na Instagramu naravno i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, ćao. Thought that I would have when I flipped it in a double.